Bismillah, alhamdulillah, veselatu vasalam, rasulillah. Evo za YouTube kanal našeg Bilala Isakovića koji se zbilja trudi u ovom vremenu ovakve situacije da kažemo evo kratko za njegovo šolčateljstvo, jeste koji ga slušaju i gledaju na YouTube kanalu. Kako da se ponašamo, što je rekao Hasan Basri, šta će mi ljudi, evo, prilike da baš ono vidimo kako je fino biti sam, kako je Pejgamber provodio 3 godine u pećini sam, kako da se ponašamo, znači rodili smo se sami, umrijet ćemo sami, bit ćemo proživljeni sami, onda bi mogli reći šta će nam ljudi, treba nam ljudi, ali u vremenu ovakvom kako jeste, možda je hajr da se malo i ostavimo, sad smo popričamo, a najbitnije sad smo da popričamo, pa da vidimo ko smo, šta smo, kud idemo i tako dalje. To nam je Božji projekat koji nam šalje da malo se dozovimo, što bi rekli, da se malo prisaberemo ili što kažu ono da dođemo sebi. Šta će drugom dolaziti kad nismo još dobro sebi došli? Mnogi mi smo bili previše odlutali, pa je prilika da dođemo sebi. Pa evo, nije to teško, onaj, Hazreti Omer bi svakom sad smo obraćane sramljivo, pa i mi dok ne bude kasno da još imamo prilike da smo na dunjalku, da se prisaberemo i vidimo šta Allah nama poručuje. Znači, trebamo gledati ove šarete, šta Bog poručuje, ne meri se bez Allaha ništa desiti. Za svih projekata stoji Allah, a preko ljudi se dešava, preko bolesti, preko ratova, preko komplikacije razne vaki naki, jer život je takav sastavljen, dobra i zla. I u toj protuteži mi tako u stvari živimo. I da nije ljudi na zemlji, noć i dan bi se smenjivo, bilo bi sve kako bi bilo. Do nas je ovdje samo da sebi pronađemo taj duhovni mir, da osjetimo onaj zadovoljstvo duše, hajaten, tajbeten, ugodan život, a ne srećan život. Nema ovdje sreće. Kad je najljepši, nema sreće na dunjalku. Samo da imamo ugodan život, a ugodan život mora biti u samoći, mora biti i kad si gladan i kad si sit i tako dalje. Znači, kome je fino, nema je fino i kad je sam, a neko je sam i kad je u društvu. Znači, sve zavisi koliko smo se pronašli, koliko smo sa Allahom, a Allah je najbolji zaštitnik, najbolji pomagač i dobro je da učimo često hasbunallah nijem al-vakil, hasbunallahu nijem al-vakil. Dovoljno je naš Allah kao zaštitnik, kao pomagač, nijem al-maulava, nijem al-nasir, gufranika, rabbena, velika nasir, neko tu bude dova, Ibrahimova dova i svi nas dova, da u ovim vakim situacijama, a ko zna kako će dalje biti, uglavnom da znamo da sa Allahom ne možemo nikad zubiti, da smo u toku, jer ko je s Bogom, on je uvijek u toku, bez obzira u kakvoj se situaciji nalazio, a život je takav kakav je i da živimo i da sa tim mislima, sa Allahom, najljepše mišljenje na Allahu da imamo. Vrlo je važno da ne pogoršamo svoju misao o Allahu, da je ono najbolji zaštitnik, najbolji pomagač i da sa tim mislima i sa šehadetom odemo sa ovog svijeta. Amin, ja rahmu rahim. Amin. Amin. Želimo ti puno zdravlja i svako dobro. Amin. Svima nama. Salamu.